masa na ulici nije bila strukturisana i nedostao je neko ko bi artikulisao njene zahteve i njenu odlučnost da istraje do tih zahteva. Mi smo videli iz dana u dan da se zapravo dešava jedan suprotan proces, da se ljudi vraćaju kući pitajući se šta sutra da radim, da li ima svrhe ponovo da dođem, jer nisu videli nikakav pomak. Podsjetit ću vas, 90. godina su ljudi imali snage, energije i volje i po 3 meseca svakodnevno da demonstriraju, ali su imali jasno artikulisano političko vodstvo koje je osmišljavalo svakog dana nešto što će ljude vezati za te proteste i ohrabriti ih da dođu i sutradan. To se sada nije dešavalo. Čak i kada je neko pokušao da stane na čelo, poruke koje je slao nisu bile poruke koje su građani protumačili kao poziv da se nastavi, nego kao da se situacija umiri. A kada je reč o toj artikulaciji, političkoj artikulaciji, da li vi uočavate uopšte, da li je uopšte realno govoriti o razlikama ideološkim, programskim u današnjoj Srbiji sa ovakvim režimom, kada imamo situaciju da isti taj režim je usisao u sebe sve te neke polove političke, a sa druge strane opozicija je vrlo šizofrena, složit ćemo se. Da li onda uopšte ima smisla artikulisati bar kroz neke poruke, ili bi trebala opozicija da radi ono što radila vlast, da se ujedinjuje, ukrupnjava i da to malo kvaliteta što ima proba da dođe do izražaja? Pa to je suštinsko pitanje, da mi zapravo sve vreme pričamo u nekim pojmovima i kategorijama i terminima kao da smo u normalnom demokratskom društvu. Pa govorimo o partijama, govorimo o izborima, govorimo o ideologijama, levici, desnici, a mi zapravo nemamo ni slobodu, ni demokratiju, samim tim je i besmislena svaka ta ideološka podela, jer nemamo okvir u kojem bi se bilo koja politika sprovodila. Mi možemo u jednom ovakvom studiju da do sutra vodimo polemiku da li nam je prioritet zdrava životna sredina ili privredni razvoj ili spoljno-politička orijentacija, ali ako mi nemamo slobodne i demokratske izbore na kojima može neka politika da pobedi zato što je najbolja i zato što ima podršku, nego je to jedan kontrolisan proces, onda je besmislena ta podela na levicu, desnicu i ideologije. E sad, uzimajući u obzir ono što ste govorili, recimo u ovoj poslednjoj vrlo zanimljivoj emisiji debatnog tipa kod kolege Dikića, gde je bio prisutan i Aleksandar Jerković, svedočili ste i tom njegovom izlasku iz studije, imali ste i sa njim u ostalom jednu polemiku koja je bila propraćena. Vi ste tada analizirali projekt kontra, što bi se reklo, i za izlazak na izbore i za bojkot, i sada sa današnjim osvrtom iz ove perspektive, šta mislite da se dobilo, a šta izgubilo? Pa već tada je bilo jasno da poraz opozicije sledi, jer jedino što je Aleksandar Vučić želeo nakon decembra, a to je da na neki način razbije taj front koji se spontano dogodio posle izbornih manipulacija krajem te godine. On se suočio s tim da u jednom trenutku su za istim stolom se našli i koalicija Srbije protiv nasilja i koalicija NADA i inicijativa Proglas, i da je o izbornim neregularnostima izveštavala i domaća posmatračka misija CRTA i strana posmatračka misija ODIR, i da je o tome raspravljao Evropski parlament. Znači, bio je u jednoj vrlo nezavidnoj situaciji i jedino čemu se nadao to je da će opozicioni front popustiti, da će se podeliti, i to se i dogodilo. Dakle, pošto nije mogao da osnaži sopstvenu poziciju u Beogradu, poradio je na tome da oslabi opozicionu, i ovako gledano sa strane deluje kao da i oni koji su izašli na izbore i oni koji su bojkotovali izbore su pomogli tome da Aleksandar Vučić ima vlast u Beogradu do 2027. godine i da je realizuje taj svoj Expo 2027 bez ikakvih problema. Jedni su pomogli tako što su razočarali deo birača i tako što su ih ubeđivali da nema smisla izaći na izbore. Drugi tako što su izašli i legitimizovali rezultat koji je
bio očigledno, očekivano jedna potvrda da Vučić ima toliko koliko ima glasova u Beogradu.